Baš su ljudi, ovdje Sara, kao što znate. Danas ćemo igrati igricu. Joj, ovo ide prebrzo. Danas će, ovo moj prvi video i danas će da igramo Draw It. Samo ja da okrenem kameru, ne može se okrenuti kamera. Vidite, joj, preko mi je svjetlo. Kameraman, drživo. Ti si moj novi kameraman. Idemo na onaj klasik. Kada? Evo. Njau. Perfekt. Što je to, kokoška? Ne, kuka. Dobro. Ovo je predugo, valjda. Ne, too long. Ovo je pretajni pas. Ali dobro, ovo nije tako. Ajde, malo. Izvinite. Reklame, mrzimo reklame. Pa da, svi mrze reklame. Da, bukvalno reklame predugo. I ako vam se ne gleda ovaj video, onda izađite jednostavno. Baš me prikam. Izvinite, prehalađena. Sad ćete igramo Happy Glass. Ne, da, Happy Glass. Ko ide ovako, ti moraš ko nešto da nacrtaš, ćemo nešto bilo što da nacrtamo. Znači, na primjer, sad voda da izađe ko ti mora da stopiraš tu vodu, dođe u čašu. Nikad krenemo. A ne, čudna sam. Ja sam čudna, kameraman. Super. Ne, ali sam čudna. Jej. Da. Kako dve star, bukvalno, dve star. I to je to bilo za igrice. Kako glupo. Ovo je moj polubrat. Ja polubrat. Da. Ja nisam znala. I ovo je malo moja kuća. Da, zove se Mimi. Mimi, budi se. I da, ona sad spava. Ona sad spava. I vidimo se u drugi video. Ćao! Poz!